Bist du Mikrenule od smeta? verujemo i nama isto. I mi smo uživali, pravo da ti kažem, ovoj fori. Stvarno dobro ispano. Kakva šteta što vas je Bane odao. Jeste, dro. Nažalost, eto, imali smo stvarno neku viziju da to da furamo da traje, dalje, da traje danima. I da, da... I ja sam to pomislio. Eto, nažalost, propalo nam je, ali barem smo se našalili i nasmijali. Jes, sad smo se lepo nasmijali. Malo smo ubili i vreme ovo sad do izbacivanja. Baš super bilo. Odlični ste bili. Hvala, drugo. Spremio sam vam malu nagradu za ovo mnogo smeha koje ste mi večeras pružili. Hvala, drugo, hvala. Ekstra. Hvala, drvo, puno. Hvala, drvo, puno. Hvala. Hvala. Ajde, idemo da podelimo. Drvo, vidimo se, prijatno. Ćao, drvo, hvala ti puno, vidimo se. Hvala vama. Ekstra. Top. Uzmi ti tebra, šta ćeš ono? Pa ne znam, brate, ajde vidimo. Može sok samo, brate, jedno. Evo, ja ću jednu čokoladu i to je to.